kolege su sve rekle, zahvaljujući menadžmentu bolnice, to će biti jako lepo organizovano. Zahvaljujemo se i pacijentima koji će imati strpljenja za ovo što mi radimo. Još samo da se nadovežem na tu priču da će sve ovo što se organizuje na teritoriji Pirota biti organizovano i u organizacijnim jedinicama Doma zdravlja Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. Još jednom da ponovim reč, hvala Vladi što je ujedinila sve sindikate.